Čujemo se. Jeste vi naš novi kolega? Majstor žena, da. To mi se sviđa. Dobro. Kako se zovete? Miki, s tobom pričam, mi smo se već upoznali. Gospodine, sa vama pričam. Jezer. Kako se zovete? Mihajlo Matić, majstor žena. Mihajlo Matić, hoćeš da budeš moj majstor? A? Molim? Pa pitala sam vas nešto. Se čujemo? Jeste. Pa pitala sam vas da li želite da budete moj majstor. Ne čujem te, ponovi ponovo. Pitala sam vas da li želite biti moj majstor. Pa ne znam, šta ti kažeš? Ne znam. Šta ti kažeš? Pa ne zna se. Ja bih voljela da si ti moj majstor. Trema pred ženama, teško pitanje. Trema? Aha. Kako mislim, mislimo kolega. Brale. Ja ću tebi dati keš. Rokni ga u jogurt. Da si rekao, rokni ga u jogurt. Jedi fanove, zoom. Molim? Ja ne pričam taj tvoj jezik. A, izvinite, gospođice. Ja sam Adriana, drago mi je. Ja sam Mihajlo Miki, želim trovoliki. Šta? Lijepo, sviđa mi se to. Šta? Ček sekunda. Ja pitam. Miki, jel se sviđa Adriana? Yes, sir.